najveću glupost koju ste napravili kao dete ili tinejdžer? Ja, pa sad sam to pričala na početku, ja sam toliko gluposti pravila. Stvarno, ne bih volila, recimo, da moje dete radi meni ono što sam ja radila svojim roditeljima. Ja sam stvarno bila kao dete, i dete i u pubertetu, tinejdžer iz pakla, potpuno. I to su zaista svaki dan bili gluposti. Moji roditelji su stvarno bili onako užasno trpeljivi i sa mnogo razumevanja i pustili su me to da izdivljam. Ali najveća glupost... Sad će da uživaju ako se vrati to. Da, najveća glupost... Pa ne znam, evo recimo to, kad sam kao u to vrijeme pravila te tehnožurke, to je za mog brata starijeg, njemu sam uzela auto na pola sata i vratila sam, pošto sam morala na jedan kraj grada, drugi i treći, posle tri dana sam vratila auto. I si organizala tri radične žurke? Pa, otprilike, ali sam tri dana, nisam bila kući i posle tri dana sam vratila auto. Jednom sam otišla u Crnu Goru. Na pola sata. Na pola sata u Crnu Goru? Pa da, to je bila moja vizija, samo nešto da završim. Nestalo mi je novca, nisam mogla da se vratim, pa su onda moji morali da dolaze po mene. Odnosno, moj najbolji prijatelj je morao da mi kupuje aviokartu da se vratim. Tako da, dosta je bilo tu mojih vizija kako nešto brzo može se završi. Na kratko. Da, tako da, ali užasno, mislim, bilo za moje roditelje. Dobri su odgovori. Svaka čast, nije lako bilo. Hvala. Imaćemo i malo muzike večeras. Hvala.